kako digom nogu, ono što to lagano. Bukvalno u sekundi onaj ovaj gurajući onaj kat i pogodi poentira. Znači bukvalno izađe kolenje, gledam što desi, znači to nisam isprkao. Pazi, one su 80 kila, to bi rekao tako brzo kiju gore. Pa ima jako brzo kiju gore. Ne bi vedelo. Ja sam nekad bio ta kategorija. Da. 2009. Kako si bio u stakle? Baruno sam bio dobar dok je bio stari sistem, dok je dalje bio full contact. Evo kad je krenulo ovo, malo mi je postalo zadnje. Ja sam prestao. Ja sam ono stari full contact, da se pržimo, sve o telo je bilo, jedan sve o glavu je bilo dva. I ubijali smo se kao zečevi. Sve ovo smo sad po jednu glavu, to je bilo prsko. Ja sam ono gledao kad ga opržiš, gledao te mili, pa te opržiš. Padne pa. Pa dobro, ja sam jednako bio nokautiran, gdje sam iznešao, skočio prednji bandal, dečko krenuo školski zadnji druži, pogodio po bradu, ja svirao smo mami, sljedeći put ga dočio po vršcu, vratio mi. Znaš, što je meni bilo zanimljivo? Znaš, kad me krzne po glavi, to mi je bilo opomeno, znaš, ono kao, e, budi se, nemoj naš, mrdni. Ovo je te pogodio, ne? Da, ali ja sam tipično i kao narode, kad je klinicam, kao morate ruke gore, ne smete zaletati, no to gledam mene, a tako kuraš, ja vam, malo dete. Da, naučio si za sada mena. Ne, tad sam bio ovaj malo mlađi, bez obrade, naš i držao sam ruke ovaj, uvek dole, aš kao ja sam bio brzo, a kako mi sašao da što. On je nešto usvajao napoju, jednostavno. Ko je to bio? Ja mislim da je iz Indije neki lik bio. Veliki. Ne znam da li više taj njer. Ne, da li mi više taj njer. Prvo ta sjata Mišu bilo je da u B kategoriji smiješ da ovaj, udraš u glavu, a nisu bile tehnike ovaj, komplikovane da žene. Ko je stal iz globa. Iz globa je otišao baš. Kako je stal, samo kliknuo. Možda je trenutak, ali već bi on video da je to iskršeno. Iz tego je tetivu. Ne, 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 tetiva. To je još opasnije, to se ne vidi, da, ne osjeti, a ako je pukla tetiva, to je baš gadno. Imam dve opine za plavog, ja imam upisano tri opine za plavog. Neko nas dvoje zajedno. It's not true. A ne, sad nije bilo opine, ti sad možda napisao, nije bilo opine još. Ovo sam požurio. Kolega u firmi na poslu, bio je nosio neki teški element i ovom jednom klizni, onda prihvati element i ovaj... Pa pucaj mu te tibre u desnoj ruci. Da ne smije ništa tipa diže... Opet kriši. Ne smije tipa diže ništa više od teže od pomozinu. 3 kilo sno ruku. Znači popet te tibre mu otišla ide. Match number 326. Next is 327. Thank you.
prostoru da.